Rođen je u Vrbasu, detinjstvo proveo u Laliću, školovao se u Odžacima i Ruskom Krsturu, teologiju završio u Bratislavi. Službovao je u Belom Blatu, Janošiku, Kulpinu, Kovačici, a sada u Bačkoj Palanci. Pan farar Vladimir Grnja poznat je i po svojim slikama koje, kako sam kaže, predstavljaju delove njegovog života. Ovo je njegova priča. Zovem se Vladimir Grnja. Obično kažu ovako, neka vlada mir, Vladimir, neka vlada mir, a to je najvažnije. Znači, rođen sam u Vrbasu i samo godinu dana sam bio tamo i posle sam prešao u, mislim, mama. Donela, tata je bio zaposlen u Vrbasu, a mama je, došli smo u Lalić, rodni Lalić, može se reći, i tamo smo u porodičnoj kući bio, u stvari odrastao sve celo vreme. I to što mi je najviše, mislim, u Vrbasu ne mogu da se sećam, jednu godinu sam bio, to ne mogu da se sećam. Ali u Laliću stvarno, mislim, osnovna škola, tu smo imali mnogo doživljaja. Tada sam već počeo da radim neke crteže u Laliću, u osnovnoj školi. Bila je jedna velika tabla i tamo su naši osnovne, likovni, ovaj profesor, nastavnik je organizovao tako da stavljaju ono najbolja dela tamo. Najbolja dela. Pa i ja sam imao jedno, to se znam da je to bilo nošenje kukuruza s polja. I to sam temperom baš tako detaljno uradio. A kako je to bilo urađeno? Pa jednostavno ćete saznati da jednog dana to delo je nestalo. Pa mislim, na papiru, na bloku, prvi pet, temperom urađala stvarno ono detaljno. Nekom se svidelo? Pa dovoljno je kad kažem da je neko ukrao, mislim, uzeo bez mog znanja, a to znači nije pocepao ništa, nego nestalo mi je. To je prvi put kada ukradu vaše delo, to znači valjda se nekom svidelo. Dakle, već u detinjstvu ta umetnička žica je krenula. To je bilo kao prvo ono doživljaj i onda sam crtao u osnovnoj školi dosta, kao što ćete vidjeti, portrete. Dosta me zanimaju portreti. I tako da ove naše pisce, koji smo na srpskom jeziku radili, pisce, literarne i pisateljice, uvek sam nacrtao portret onoga u čemu smo, koje delo smo radili, tako u jedan bločić sam, tako, to je to bio početak. I onda sam se osmelio, pa sam radio i dela uživo. Neko mi je seo, pa sam ga nacrtao. To su bili već osnovni ovi, već osnovni koji sam već pokušavao i radio, tako, tako da portreti, uglavnom portreti sam radio. Ali, mislim, kada se radi portreti, što ćete vidjeti, je zanimljiva jedna stvar. Ako uradimo portret nekoga, a uradiš prirodu, mrtvu ili živu prirodu, lepo, odlično, ali priroda ti nikada neće reći, e, ne ličim na sebe. Ali ono koga nacrtaš, mu pokažeš, on kaže, pa nisam baš ja, ili neko drugi, pa nije to on, ona. Znate, tako da portret nacrtati, to jeste malo teža i lakša, ali posebna stvar, jer tu se crte i uvek sam davao nešto u taj portret, ono što je zanimljivo na toj osobi, na toj ličnosti, ne da bude kao fotografija, nego da bude nešto izraženo, ne karikatura, nego da bude nešto tako da se osjeća da baš taj to. Ipak i pored uspeha u umetnosti od malih nogu, okrenuli ste se veri, odnosno izučavanju vere, koja je danas vaš poziv. Da, još u osnovnoj školi i onda u srednjoj školi uvek sam mislio, u stvari i u osnovnoj školi, već je bilo ono da sam išao u crkvu, već kao dečak, osnovac, u crkvu svake nedelje, bez obzira na sve, uvek sam išao u crkvu. I onda znamo, nedelja, slobodan dan, i moji vršnjaci, oni, no ako, trče po ulicama i šta ja znam, rade, igraju se fudbal i šta ja znam. A ja sam sa
i uopće tada je bio tranosiju sa pesmaricom u ruci, išao sam u crkvu. I uvijek sam posjećao neki posmeh, ja, pa to sa stare babe idu u crkvu. Ne, bio sam jedini mladi osnovac koji sam bio u crkvi uvijek. I posle konfirmacije, posle 12 godina. I tako da sam, ponekad sam i mislio, tako osjeća se čovjek neprijatno, kada se ismevaju. A znate, ono, pubertet i to, znate, to je. Pa sam onda mislio, ići ću drugom ulicom u crkvu. A onda sam pomislio, Bože, zar se ja sramim za tebe, Isuse? Ti si za mene. Ne, nego baš idem tom ulicom. Odnosno, neka. Tako da, to je bilo prvo iskustvo. I onda već tada ste odlučili da će vam to biti poziv. Da, već tada sam razmišljao o tome. Pa mislio sam i druge verzije, ali opet je to nekako prebijalo u mom srcu. Uvek i sam Bog je me uputio u to. Kad je došlo vreme, normalno srednju školu, u Odžacima sam završio i usvojeno srednje obrazovanje, prevodilačku školu u Ruskom Krsturu. Tako da bio sam i tamo i tamo i tada u Odžacima u srednjoj školi sjećam se da je bio jedan veoma strog učitelj likovnog, Zubović se zvao. I on je bio veoma strog. Tako da bude za ilustraciju. Pa učenici su se manje bojali matematike nego najviše likovnog. Stvarno, najviše likovnog. To je bio veoma veliki strah. Kod vas tog straha nije bilo? Pa ne, nikako. Pa mislim, on je uvek kad je video nešto, pa onda, aha, već znam, pa smo onda me pozvao i kod sebe. Čak je, čudo, došao u Lalić Jana Husa 10, taj strog Zubović iz Odžaka došao da me posjeti, da mi kaže neke stvari. I onda smo sarađivali i tako da sjećam se da sam pomagao nekim učenicima pri crtanju. I primetio je, uhvatio, kaže, to ti nisi crtao. I kaže, nemoj to da radi. Poznao je pokrete vaše ruke. Pa sigurno, pa mislim, pa sad šta, ajde, pa dobro, rekao. I tako, doživljaj ima raznih, ali mislim, taj je bio jedan, kažem, da smo zajedno zaživjeli i u Ruskom Krsturu, posle sam već počeo da radim portrete. To mi je bilo najveća. Što dalje, to više portreta, ili sa slike, ili uživo. I onda, taj portret kada uradite, onda zašto ih nemam? Pa logično, razmišljajte zašto. Pa kada uradiš cvet, neće cvet reći da daj mi, ja hoću od sebe da gledam. Ne, ali kada uradim vas, pa sigurno neću ja da držim, nego daću vam pokloniti. Ako mi neko dao honorar, dao nešto ili nije važno, uglavnom dao sam taj rad. Pa kako, pa to je to, to je treba da se da, ne? Pa da. Za sveštenika završili ste u Slovačkoj. Da, u Bratislavi. Posle srednje škole normalno došlo je vreme, vojni rok. Bio je vojni rok u Postojni. U Postojni sam služio, je bio tada još Jugoslavija, 1980. i 81. To znamo da je bilo posle Titove smrti i tako dalje, tako da je bila situacija kakva je bila, ali u Postojni, u Sloveniji, to je bila taktika, slali su sa Kosova omladinu, mladiće, u Sloveniju, da se ipak održava ono bratstvo, jedinstvo i tako. Tako da je tamo bilo, može se reći, u Postojni mnogo više Kosovara nego drugih, jel? Bože, kako su oni voljeli da ih crtam. To nije moguće, tako. Tako da danas, svi portreti, pa to u vojsci, znate, imate vremena i vodio sam tamo likovni kabinet, sam imao, dao mi komandir, kaže, to je, imaš ključeve, to je tvoj likovni kabinet i tamo sam ja bio šef i to, i crtao sam portrete. Kad su oni primetili da sam nacrtao, ovi Kosovari, mladići, Pa i mene, kaže, pa kako to, pa kako si to, pa dobro. I onda su mi donosili slike svojih devojaka, i ovo mi nacrtaj. A jedan mi je jednom doneo, još u Ladiće kad sam bio, jednu sliku devojke. A kaže on,
ovako, nacrtaj mene i nju pored mene kao ono venčana ona slika, znate, onako, pa dobro, ako hoćeš, a jel ti nju, mislim, zajedno ste već, a ne, ona ni ne zna da je ja volim. Pa dobro, ja ću dobro, nacrtati. Možda je ta slika pomogla i onda kaže. Da, nacrtati da devoć. Tako da i to sam radio. Da. I onda, logično da to dam poklanjem. Tako da danas na Kosovu garant ima mnogo, mnogo mojih slika, mojih crteža. Više manja olovkom sam radio. Ali u tome se radi što ako imate neku prirodu, onda to, pa dobro, već sam dosta gledao. Ali ako imaš portret sebe iz mladih dana i to, pa nikako nećeš baciti, nego pa to sam ja bio kad sam bio. Ili to je moja devojka kad si bio i tako dalje. Tako da, to sigurno sam da su, ako su dosta mojih dela. Te zato ja kod sebe nema, jer to sam onda dao, distribuirao. Kad ste završili za sveštenika, sveštenici su u stvari kao i vojnici. Tamo gde ih pošalju, tačno, tamo i služe. Tačno, tačno. Koja vam je bila prva služba? E, posle vojske onda, tačno tada sam napunio 20 godina, 61. sam godište, logično, i onda sam odmah, dobro se poklopilo, išao na teologiju. Odmah, automatski je to išlo. Tada nije popularno bilo studirati teologiju. Nije bilo popularno, ali ipak sam išao, kao što sam rekao, svedočanstvo u Isus Hrist, ako on mene voleo, ja ću njega voleti bez obzira na to šta kao misli. I sjećam se da je neko čak rekao od ovih, kažu mom ocu, pa zar nema nešto pametnije drugo da studira nego baš teologiju? Stvarno je tako bilo, ali ne, ja sam rekao i Bratislavu sam otišao, Bratislavu i tamo sam završio teologiju, 5 godina, naš fakultet teološki je petogodišnji, ne 4, 5 godina, tako da tamo sam završio. I prvu službu posle tog fakulteta je bila u Belom Blatu, to je mala jedna parohija u Belom Blatu, u Banatu, i tamo sam počeo. I posle, znamo, posle 3,5 godine, onda se prelazi dalje, mislim, kada te pozovu, onda su ove pozvali u Janošik. I onda 3,5 i 3,5 je 7. 7 godina sam bio u Janošiku. I onda su me opet pozvali iz Janošika u Kulpin. I 7 i 7 je koliko? 14. 14 godina sam bio u Kulpinu. I posle toga sam išao na misiju u Kovačicu, radio sam u školi. To je veliko, Bogu hvala, iskustvo, 2,5 godine sam bio tamo. I od tada, stvarno, to je veliko iskustvo sa decom raditi veronauku. To je veoma stvar. I danas, kada sretnem, to su devojčice bile, sada su devojke, već mladež, majke i žene. I roditelji su još tada rekli, kad me sretnu ovako, kažu, hvala vam, gospodine Farar, što si nam naučio dete da veruje u Boga i tako dalje i čak dana. A i mlade mame, hvala vam, djakujem vam že ste ma učili o Panu Bohu i ja svoju decu sada učim. Tako da je to semeno koje je izraslo. Zato sam bio u Kovačici jedno vreme i onda posle toga sam prešao u Bačku Palanku. Jel, da? Onda to je to. I ovde, pored toga što ste poznat kao Pan Farar, poznati ste i kao umetnik. Da. Pa, između ostalog, čak i ovde u Slovačkom domu, u Bačkoj Palanci, organizovali ste i izložbu vaših dela. Da. Ono što je karakteristično za sve to što smo mogli da čujemo jeste da svaka ova vaša slika u stvari predstavlja jedan deo vašeg života. Tačno. I ima svoju priču. Tačno. Pa se uklapa u ovu našu emisiju. Jeste. Ovo je sve vaša priča. Da, moja priča. Moje možemo priče, da čujemo moje te priče. Da, baš o tome. Ovako, ovo je po Leonardo da Vinciju, jer, ali ja, posljednja večera gospodnja, znamo. Ne, ali ja kažem, ovo je prva večera. A mnogi su me pitali, pa zašto prva? Pa zato što je to prva slika koju sam naslikao na platnu, to još temperom na platnu, to je prva slika. Posljednju večeru, Leonarda mnogo volim,
ali posle toga kada su drugi vidjeli, pa su onda jedan za drugim i ja hoću i mi hoćemo, pa i veće formate sam radio, ulje na platnu, žive bulje i tako dalje, sve ovo po Leonardu, tri i tri, jel da, to je 12, Isus Krist koji je u sredini i vidimo tri prozora, jel da, trojstvo sveto i Isus Krist u sredini kao Bog. I svaki učenik ima, ova slika ima priču, to je događaj, trenutak kada je Isus rekao neko od vas će me izdati. I to je trenutak kada pitaju, jesam li to ja, Gospode? Pa pitaj njega. I Jovana apostola su pitali, pitaj ga, ko je to? Ti si sa njime ne bliži. A vidimo ko je. To je Juda, koga je Leonardo tako naslikao, da drži sa novcem u ovoj kasicu. A ovdje on je ovako, vidite, povučen ovako, a zato ga je Leonardo naslikao onako tamnijak. To sve ima veliku, veliku simboliku kao i Leonardova sva djela, zato volim Leonarda i njegovu duboku simboliku u likovnom, ali znamo da je on radio sve, u stvari u sve oblasti života ljudskog, nauke, znamo to, a nećemo sve to. Volite Leonarda, to da. Se vidi i po Monalizi. Tačno tako, dobro ste rekla. Onda sam rekao, ajde, pokušat ću da uradim Monalizu. Monalizu, sigurno grafikom, jel da? I potrudio sam se da to uradim po Leonardu. Ali pazimo, nisam ostao na tome. Zato što Leonardo je dao, na primjer, na slici Mona Lize ima mnogo tajni koje danas možete lupom da gledate, ono svašta ima unutra, koje ima veliku simboliku, čak i u njenim očima možda ima neka pisamca, to je Leonardo tako radio. Da, mi se svi nekako zagledamo u njen osmeh i ne obraćamo pažnju na neke možda i skrivene detalje. Da, skriveni, mnogo ima skriveni. Pa sam ja odlučio, dragi moj Leonardo, ja ću dodati nešto na tvoje delo, nećeš se naljutiti. A vidite što sam dodao. Dodao sam, to sigurno Leonardo nije uradio, da. Dodao sam, nije to Biblija, nego našu pesmaricu. Našu crkvenu pesmaricu iz naše crkve. Tako da u ovom slučaju Mona Liza ili se sprema da ide u našu crkvu ili je došla iz crkve kad ima pesmaricu. Jel? To je naša pesmarica, evanjelijski spevnik, ovdje ako bliže pogledate, tako da sam isto radio pod inspiracijom i ja sam skrivao ovdje mala pisamca, pod lupu možete vidjeti da piše evanjelijski spevnik, tako da i taj detalj, a ovo je zato posebno da ima i to. Samo sam mnogo u vezi Monalize, mnogo sam razočaran, stvarno, zato kad sam bio u Luvru, kao mladi student, posle imao sam mogućnost, iskoristio sam letnji raspust, pa sam krenuo putem Europe, zapadne Europe, to su specijalne karte, mogli smo kao studenti pokažeš i ideš. Onda putovao sam po zapadnoj Europi i sigurno mi jedna od cilj strana bila vidjeti Monalizu. Pa sam išao u Pariz i vidio sam u Louvre, pa da, rekao Monalizu. I taman smo došli. Mona Liza u Louvru je unutra, ovako je u dubini zida, ovako duboko, nije kao, nego duboko, a tu su debela stakla, ona je unutra i tamo su svetla pa se može vidjeti, ali ne možete ovako blisko, nikako, jer bilo je vandala i pokušaja da se svašta uradi. Da. A to je živi primjer. Gore je lepo naslikano zabranjeno slikanje. Da li još nisu bili mobilni, pa logično mi grupa turista, jedan pametan se našao pa je tajno pokušao da slika sa blicem i kad je blesnulo odmah se ugasilo sve unutra.
Pa mi smo samo malo gledali i ne možemo više. Da se odblokira u Luvru ono svetlo, to traje dosta dugo, jer to je zbog lopova i ko zna, alarm i to. Tako sam tužan išao, a hteo sam mnogo dugo da gledam, a eto vidite, tako je bilo. Nije kasno, ima vremena da odete hvala, i da vidite hvala. Ponovno. Tako da to je priča o Monalizi. Evo nas sada ispred dva portreta, o čemu se radi? Da. Ovo je doktor Martin Luther, znamo, po Kranaku, ja sam ga nacrtao, tako da neko je rekao, kaže, ne liči, ne, to je po Kranaku urađeno, ali ipak kao svaku sliku, svaki crtež dodajem nešto svoje. Pod utiskom, kako znamo da je Luther, doktor Martin Luther, naš reformator, bio Nemac i sa te strane, zato sam ja, to Kranak nije dao, ali ja sam dodao mu da plave oči i plavu kosu i znamo da je bio onako punački i posle i da je baš tako izgledao slično kao što je Kranak uradio, ali ja sam dodao svoje detalje i to je naš doktor Martin Luther, naš reformator. Pre njega je bio Jan Hus, majster Jan Hus, tako da on je pre toga bio, rekao je, legenda kaže ja sam Hus, ali Guska, ali po meni će doći labut. Tako je mislio, to simbolično. Znači, to je Jan Hus, koji je u stvari, zato se vidi po licu, bio askita, bio je monah i tako je i umro. Spaljen je na lomači, na bregovima Rina, reke Rin, tako da je, vidimo i po ovome da je on bio monah. Tako da vidimo i dva glavna naša reformatora, Jan Hus i dr. Martin Luther. To su, zato sam i naslikao i nacrtao, koji su veoma važni. Sada smo pred pomalo neobičnom slikom Svetog Jovana Krstitelja, slikom koja se inače nalazi u crkvi u Žablju. Da, da. To sam za Žabaljsku crkvu rimokatoličku pravio, a kažem, sada za ovu izložbu sam je doneo, pa ću vratiti tamo. Ali radi se o tome da ova slika je po narudžbini, ali onda sam se udubio u samog Jovana Krstitelja i njegovo putešestvije, kako je počeo. Znamo da je Jovan Krstitelj u pustinji bio, odrastao, u stvari jeo je med od divljih pčela i jeo je skakavce, tako da to kao Biblija kaže. A onda kada je došlo njegovo vreme, onda je došao na reku Jordan i pričao o Isusu Kristu, dolazećem Isusu Kristu. Zato ovdje imamo trsku sa njegove desne strane, trsku malo nakrivljenu, jer je on rekao, a šta ste došli da vidite? Jel trsku koju njiše vetar? Mislim, to je bilo malo rečeno, šta mislite, trsku vidite? Ali, kaže, ne, nego ste došli da vidite ni ne mene, nego da vidite onoga koji dolazi posle mene, koja nisam ja dostojan i da mu se dotakne noge. Ali to je Isus Hrist, naš spasitelj. I koji je dolazi, sada on to, Jovan Krstitelj, priča. On dolazi kao grana, živa grana koja raste, živa grana koja raste iz već usahlog korena, znači nešto živo, već iz malo mrtvog. Znači to je Isus Krist koji dolaze u pravo vreme kao život iz nešćog mrtvog. I to je, zato vidimo Isusa koji dolazi i Jovanov ruku levu kako pokazuje. I sada pazimo ovdje, imamo ovog jaganjca Božijeg, znamo. Zato sam ga naslikao simbolično kao da je neki oblak, oblačić je to, ali to je velika simbolika, jer Jovan Krstitelj govori, kako Biblija kaže, evo jaganjac Božji koji će skinuti sve grehe sveta. I zato sam naslikao, to sam ja sam izmislio, to nisam nikako, evo ovo je jedno od malo koje sam sam izmislio. I ovdje sam naslikao jaganjca
kojim je preobedena grudi, vidimo, i izlazi mu krv. Krv koja se proliva, može se reći, na ceo svet, jel vidimo, kao izlazak i zalazak sunca. To je simbolično, koji krv njegova skida sve grehe sveta. Evo, to je ta osnovna stvar, i vidimo ovdje vodu u kojoj Jovan Krstitelj stoji jednom nogom u vodi, a drugom nogom na kamenu, jer je kritizirao: vi imate kameno srce, ne razumete ko dolazi. Znači, imajte ne kameno srce. Zato sam nastavio kamen i vodu koja smiva, kako da kažem, krštenje koje će biti naslediti. Reka Jordan. Da. To je o Jovanu Krstitelju. Ova ovdje slika, pomalo neobična slika svetog hrama. Da. To sam kao student radio u Bratislavi. Tako došlo je do ideje, jednostavno napadao je dubok snijeg jedno jutro u našem dvorištu, na fakultetu, u stvari na internatu. Ja sam ustao i napravio sam od snijega ovako nešto, ali ovako visoko od snijega, sve tako. I to je bilo zadivljujuće, i to nismo imali mobilne, pa nemam slike od toga. Ali onda sam nacrtao, i od toga sam nacrtao i ovaj crtež. A doktor, docent Igor Kiš, naš profesor, kada je to video, jako mu se sviđalo, pa sam jemu to fotokopirao, pa je on to rekao: jednog dana to bi bilo stvarno dobro da se napravi stvarno takva crkva. E, to sam ja izmislio, baš, stvarno takva crkva, jer danas tehnika dozvoljava sve. I to stvarno imam planu da jednog dana neko se odvaži da to financira. Vidimo da ovdje unutra imamo zvona. Vidite, znači da. Unutra to je kao, i tamo su zvona, tako da sve to ima smisao, i stil je takav da stvarno kao crkva praktično, ne samo simbolično, nego može da se i praktično uvede u život. Tako jednog dana sa pomoću Božjom. I sad nešto stvarno neobično, izložba slika, uramljena slika koja je sakrivena, tako da kažem, donji deo slike je vidljiv, gornji ste sakrili. Šta je to u stvari? Vidimo jednu stvar koja je veoma važna. Donji deo može da se pročita. Vidimo godinu 1990. i onda sve godine nabrojane čak do 1999. A znamo šta je bilo, šta je počelo 90. a šta je onda bilo one nesrećne 1999. I zato ova slika malo govori o tome. Ovdje, da bi bilo jasno, bez uvređenja, radio sam svoj autoportret ovako, tako da ono što budete posle vidjeli, da se neko ne uvredi. Ja sam žrtvovao sebe da pokažem. Evo, to je čovjek, normalno čovjek, jel da, ali šta to znači, ove crvene, a ovo? E, sada ćete vidjeti šta znači druga strana lica čovjeka, kažem, ne mene, nego svakog čovjeka. Evo, vidite, tako da, to je, zato je sakriveno da se čovjek malo zamisli, da se zamisli na tome. A kada se sve otkrije, onda dobijamo pravu sliku. Vidimo šta je to čovjek. Da, u čovjek je, može biti ovako, 90. a 1999. čovjek se menja, jer vidimo, bez obzira ko, menja se u nešto zlo. Neko zlo koje znamo, ne daj Bože da se ponovi, i deca su stradala, tako, nećemo sada o tome. Kad se okrene na opačke, sve kao krz na opačke, znači po otkrovenju Jovanovom, tamo je 666999, kad se okrene 666, znamo da je to simbol Sotone. A koliko vidimo da je to veoma opasno, i ne daj Bože da se ponovi. I zato je zakriveno da bi čovjek mogao da razmišlja. Zašto je to? E pa zato da kako vidiš... su svi ti događaji kroz sve te godine ostavili traga na čovjeku, odnosno u čovjeku. Da. Kažu da umetnici vole da slikaju žene, a žene vole da poziraju. Evo ovdje vidimo ženski portreti.
Da. Kao što sam rekao, bavim se više portretima, više manje, tako da ovo je u stvari portret jedne žene, jedne devojke koji sam ja više manje izmislio, tako da ne znam ime nikako, ali negdje sam vidio sliku i onda jako mi se sviđala kombinacija, pa sam to uradio i logično da sam dodao svoje detalje, jel? Vidite, tamne oči, blond kosa i tamna ogrlica i malo crvene usne i portreti me zanimaju i tako da malo kriv nos, tako da je veoma mi se sviđalo to, pa sam to nacrtao. Tako, iz ljubavi. To je u stvari portret žene iz vaše mašte. Moglo bi se reći da, jer sam dodao, da. Onda drugo je, opet kažem, nacrtao sam ono što mi se sviđaju orijentalke. Vidimo, ovo je orijentalka, ali to je bilo sa jedne slike, ali opet ne radim ja tako da precrtavam i slike, to je bila tako mala slika neka, ali radi se o tome da sam ipak dodao ono što ja sam hteo da dodam. Ono je samo osnova. Dodao sam to što je ona imala tamo kosu polovinu od ovoga. Jel? Ono je kosu upletenu. Ali ja sam dodao barem duplo da ima, zato što volim kada žene imaju dugu kosu sa ovim. Tako da ima ove pletenice tako debele i vidimo u narodnoj nošnji, tako da to je orijentalka, jako mi se sviđaju te orijentalke, njihov gezicht. Dalje moramo da pogledamo samo sa druge strane. Ovo je veoma zanimljiva stvar, zato što je crtana tehnikom koju manje sam koristio, a to je ovim hemijskom olovkom. Pazimo, a u hemijskoj olovci, jer vidite, sve je više manje grafitnom ili pastelom, i ulje na platnu može da se menja. Menja se. Možete naći koliko ima rengensnih snimaka i velikih umetnika kada je snime, a da je on drugačije da ruku, a posle je preslikao. Znači, može. Ali kada radite ovim hemijskom olovkom, tu ono što povučete jednom nema više gumice, ni to je to. I zato sam hteo da kažem, ovo sam isto izmislio, ovaj portret. Na jednoj strani ovog sveske sam uradio ovaj portret. To sam čisto iz fantazije. Ali, kažem, hemijskom olovkom. Znači, nema tu greške. Jednom i gotovo. Tako dalje sam razmišljao i o tome, pa sam uradio, tako vidite na brzinu, ali sam uradio do detalja jednu balerinu koja, kada se od bliže pogleda, onda se može vidjeti onaj pokret. Opet hemijskom olovkom, što kažem, pokušajte, vidjet ćete kako je teško. A ovo je konkretna već osoba, jedna devojčica iz tamo Liptovskog Mikulaša i bila je u Bratislavi. Poznavali su se tamo ljudi, pa ja sam nju tada nacrtao kada je već tamo bila, zato što mi se sviđao njej portret. Tako da ona postoji dan danas, Bogu hvala, i sada je već mlada žena, starija žena, ali tada je bila devojčica 13 godina, 14. Tako da sam na brzinu je nacrtao olovkom, znači to je konkretna osoba. Ovo su fiktivne, ovo je konkretna. Četiri portreta ispred nas, na prve dve slike nije ista osoba, ali te dve osobe imaju jako velike sličnosti. Da, u pravu ste. Zato što su to braća u stvari. To je moj deda Adam, a to je njegov brat Ondrej. Tako da njega sam nacrtao, to je stvari grafitno urađeno sa ugljenom na papiru, a to sam na živo radio, ne sa slike, nego na živo mi je sedeo tamo i naslikao sam ga. Realno sam naslikao, dodao sam neke svoje detalje, ali uglavnom liči, garanda liči. On je bio takav, na jednu nogu nije mogao, pa morao sa štakom, ali veoma dobar filozof i veoma, veoma bistar. Malo je slabo ja čuo, ali veoma bistar i jako sam ga voleo i on me je kao malog čuvao.
dok je mama išla u crkvu, jer sam bio mali, tako da on bači je bio stvarno veliki nam pomoćnik, iako je bio poloinvalid, ali bio je veoma, veoma bistar, veoma hitar u svim poslovima. Ovo je moj deda, deda Adam, koji je u stvari veoma, veoma smo zajedno proveli dosta dugo godina, pa znam, odrastao sam pored njega, mnogo sam od njega naučio, a bio je u stvari po svojoj naravi, bio je, znao je biti, kako da kažem, kao on holerik, u stvari holerik kao Aleksandar Makedonski, na priklad, ili Luter, i da, to su ti koji je bio, ponekad je znao da postupi strogo, ali je bio veoma osjećajan. Uvek kad sam odlazio na studije, posle raspusta, uvek se rasplakao. Neću mu hvaliti. A zato kažem, voleo da se slikaju tada s njim fotografijama, uvek je stajao onako ponosno, ovako. Ali nikada ni jedna fotografija nema gde je sa profila. Znamo tadašnji što da sam profila, nego onako slika već fotograf, onda ovako. Ali ovo je jedina prilika gde sam mogao sa profila da ga nacrtam. Znači, fotografija ima sa preda, ali sa profila nema. To je jedina gde sam, pa sam iskoristio tu situaciju da vidi se i sa profila. Ovo je moja učiteljica iz likovnog, još i osnovne škole, kad smo imali već osam u razredu, ona je to, nju sam uhvatio sam je u momentu kada je gledala baš tako mnogo puta sa strane. Znači, to nije klasičan portret, opet ima nešto posebno. Znači, to je taj pogled koji je, u stvari, sam uhvatio, i to tako izražava njenu narav, koja je bila veoma osjetljiva i bila je veoma pedantna i znala je lepo da popričamo. Tako da sam uhvatio taj detalj, opet nijedna slika to... Te blage oči, jel? Da, jer uvek kada te neko slika, uvek... Ali ovako, to malo ko, ali to sam uhvatio, zato je to posebno nešto. Dalje, ovo je moja sestra. Sestra, mlađa sestra, imam dve sestre, ovo je mlađa Marka, koja je bila tada kad sam je nacrtao još u zabavištu. A to sam sa slike nacrtao da imamo za uspomenu. To je tako mala slika, ali ja sam nacrtao već i da bude za uspomenu moja sestra kada je bila mala u zabavištu. Sada je već mlada žena. Sve smo videli. Na kraju, ova slika odslikava neku vašu orijentaciju prema orijentu. Da, orijentaciju prema orijentu. Da, ta slika crteži ovako sa pastelom, može da se nazove, u stvari, bojane krede. Bilo je to, sad s jedne strane, moglo je biti pogledati ovako. Jedna vila orijentalka gleda vama kroz prozor, vama čoveku gleda kroz prozor. Znamo, vile lebde, pa može i tako da se pojavi, pa gleda. Može to jedna verzija, ali drugu verziju koja je logičnija, jel da, kada pogledamo, to je to da svetlo na ovoj slici dolazi iznutra. Iznutra dolazi svetlo. A ona gleda u stvari iz sobe napolje, jer je čula da ispod prozora nešto pucketa, pa je onda odmah pogledala ko to tamo šeta ili šta ko gleda. Praktično ova slika pokazuje da žena na slici gleda ko je sve došao da vidi ovu izložbu. Bravo. To je baš tako. Može se i tako reći. Tako da ona je ta koja gleda, i kada završava se izložba, onda vas uvek ona pogleda, aha, vidite, kaže, aha, i ti si došao. To je dobro. To je u stvari ta misao da ona gleda iznutra napolje, u stvari gleda na nas, a ne to da mi gledamo na nju. Ona gleda na nas. To je baš ona prava misao. Odavde smo počeli, ovde i završavamo našu priču o vašoj
umetničkoj strani. I ovde se nalazi jedno vaše delo, ali ovo nije crtež. Ne. To je, veoma retko sam radio, ali sam i to radio. I u drvetu nešto, ali nemam to sada. To je, imao sam dobermana jednog, koji znamo, doberman je kratko žive, 10 godina živeo pa je umro. Ali ovaj, pa sam prolazio jednog dana tako slučajno i vidim, pored puta, vidim razbijen lavabo, nešto što je bilo. Ali lavabo je baš bio u tom, kako vidite, obliku. Ja pogledam, pa ovo mi liči na mog Amona, tako sam ga zvao, Amon. I onda sam doslikao sam njušku, jel da, i brkove, i usta malo, i oko sam uradio. To sam doslikao. Tako da onda sam dobio takav sličan dobermana, profil dobermana, koji u stvari je bele boje, znamo da su dobermani brown ili crni, ali on je bele boje zato što je već umro, tako da on je već sada u drugom svetu. A sa druge strane, to mi je tako unikat, zato što stvarno, jer na kraj moram kažem, nije umetnost samo to da sedneš i razmišljaš, šta da ne, ali treba da vidiš u svakom predmetu, u svakom listu tako neki lik i da to dovršiš. Znači, svugde oko nas ima nekih predmeta koji mogu da se promene u umetničko delo. Zato je dobijamo inspiraciju iz okoline. A ono što možemo da zaključimo jeste da je ipak priroda najveći umetnik. Jeste, Bogu hvala, zato što priroda to je apstraktna misao, a mi znamo da Bog je taj koji stvara sve, ali to se neutralno zove priroda, jer priroda ne postoji. Priroda ne može postoji, apstraktna stvar. Ali to je Jahve, Bog koji je u trojstvu jedan, kako smo o njom već pričali, ali on je taj koji stvara sve i ono što vidimo savršeno proučeno i ono što mnogo još nemamo proučeno. To je Bog autor. Znači, završavamo. Kao sveštenik, kažem, Bog je najveći umetnik, kažem kao sveštenik.